Pa još kanal, ja sam Krile, dragi moji ljudi, novi update je stigao, a sa novim updateom stižemo novi video na kanalu koji priča o 5 glupih stvari u Brawl Starsu. Dragi moji ljudi, znači to su neke retardirane stvari u Brawlu koje definitivno trebaju da se poprave. I sve ćete vidjeti u ovom videu, ali prema što počnemo, više od pola vas ko gleda moj klipa je zapravo nije subscribe na moj kanal, tako da se čekate. Ostavite ta like, sube su besplatni, a i poboljšit ćemo da postanete dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, neću vas smaram, krećemo odmah. Počinjemo, dragi moji, znači u ovom videu ćete imati 4 glupe stvarice koje trebaju se poprave u Brawlu, tako da udobno se smjestite i uživajte. Na 4. mjestu se nalazi Power Play. Pa dragi moji ljudi, Power Play je jedna veoma glupa stvarica koju 90% igrača mrzi i ne igra. Zašto kažem da je glupa stvarica? Pa zato što kada vi njega igrate i pobeđujete, dobijate Power Play poene. Za Power Play poene kasnije dobijate Star poene. A sa Star poenima bukvalno kupite boksove i dobijete... Mislim da ste razumeli zašto je glupa stvar. Sve u svemu, treba da se popravi ili da se ukloni. Da, dragi moji, dobro ste vidjeli šta sam uradio i ništa nisam uradio. Kako to mislim? Pa znači na 3. mjestu se nalazi dugme za report. Verujte mi, nikada, ali nikada u istoriji Brawl Starsa niko nije bio banovan, niti mu je se šta desilo, samo zato što ga je neko reportovao u chatu. Dragi moji ljudi, ovo dugme je jedna veoma glupa stvarica, reportovao sam na hiljade i hiljade ljudi, ali je hiljade i hiljade ljudi mene reportovalo, ništa nam se nije desilo. To dugme mora dobije nekako svoju funkciju, jednostavno da se zna zašta služi, jer ovako ne služi ničemu. Popravite ga ili ga jednostavno uklonite. Na 2. mjestu se nalazi bagovanje interneta. To je onaj znakić koji se redovno pojavljuje iza glave kada imate savršen net i bagujete, ne možete hodati, a net ponavljam savršen. Pa vjerojatno ste nekad bili u situaciji... znači sada... ček, zašto ovo baguje? Zašto baguje? Diskorektovalo! Zašto bi se skorektovalo? Mislim da ste razumeli, znači, bukvalno to me toliko nervira kao što sam mogli da čujete, sve u svemu mora se popravi i to pod hitno. I na 1. mjestu se nalazi najgluplja stvar u Brawl Starsu ikada, znači to je bukvalno nešto najgore što sam mogli da učine, a to je da ostave ovako prelepo biće bez glasa. Pa dragi moji ljudi, svi znate da je Spike jedini brawler koji nikad nije dobio i nikad ni neće dobiti glas. Ja kada sad ovako gledam, on nešto skače, nešto kao otvara usta, a ništa ne govori. To je kao da ima glas, a da je bez... vodeće... Okej, ne znam baš šta sam sad rekao, ali sve u svemu, on je veoma retardiran kada nema glas. Supercell, molim vas, ako ikako možete, dodajte mu glas da igrica bude upotpunjena. I to bi u prilike bilo to za ovaj video. Tako da, dragi moji ljudi, ako vam bilo sve za ovaj video, jasno se da svi vam bio zanimljivo, ako jeste, ostavite lepi like, prijavite se na kanal i uključite zvonce plus jedan naredni video, tako da, to je bilo sve za ovaj video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi. Thank you.